Dakle, ovo je, kao što je i zamenik gradonačelnika rekao, nastavak uspešne saradnje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije. Napomenula bih da smo u proteklim godinama imali uspešnu realizaciju više projekata. Uglavnom su se odnosile na rekonstrukciju škola i do sada je u Pirot uloženo od strane Kancelarije 657 miliona dinara zajedno sa opštom bolnicom Pirot. Imamo, naravno, u planu i nastavak ove uspešne saradnje. Kao što je već i rečeno, planira se nastavak rekonstrukcije kompletne opšte bolnice Pirot. Ovo je donekle i uvod u ono što se čeka opštu bolnicu. Dakle, sada su trenutno radovi u toku koje izvodi M Interijer i SIB Invest, koji se odnose na spoljašnji omotač. Dakle, radi se rekonstrukcija, tačnije sanacija krova. Oni su imali u prošlosti problema sa prokišnjavanjem krovnih površina, pa ćemo to ovom prilikom i sanirati. Zamena kompletne stolarije, spoljašnje stolarije, kao i izmeštanje solarnih panela na parkingu opšte bolnice Pirot, koji su se do sada nalazili na krovu zgrade. Ono što nas čeka, to su jako složeni unutrašnji radovi. Mi smo spremili projektni zadatak, dali smo na uvid taj projektni zadatak i rukovodstvo opšte bolnice Pirot i trenutno čekamo saglasnost Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za projektni zadatak kako bismo raspisali. Ono što planiramo u drugoj fazi, to su, kao što je već napomenuto, kompletno unutrašnji radovi, dakle, unutrašnje površine će se kompletno srediti. Bolnica je jako zahtevna. Do sada smo imali rekonstrukciju škola, mogli smo da radimo u toku letnjeg raspusta, zimskog raspusta, kad dece nije bilo u školama. Kod bolnice to nećemo moći tako da radimo, pa će dinamika biti zahtevnija. Već je zahtevnija čak i u ovoj fazi, pa nas čeka malo više pomoći oko organizacije rada odeljenja kod promene stolarije. Takođe planiramo da kompletno sredimo i uvedemo u funkcionisanje peti sprat. Do sada peti sprat nije funkcionisao i takođe planiramo da u okviru dvorišta, tačnije zelene površine opšte bolnice, izgradimo iz temelja još jedan objekat gde ćemo preseliti jedno odeljenje i plan je da dinamiku radova u drugoj fazi sprovedemo tako što ćemo seliti odeljenje na petom spratu i u tom odeljenju koje će biti u okviru bolnice. Ono što je jako bitno napomenuti je da je ovo, dakle, energetska sanacija opšte bolnice u ovoj fazi, ali se planira i zamena uopšte načina grejanja bolnice. Bolnica je velika površina, tako da direktor će reći tačnu površinu, ali koliko ja informacije, oko 30.000 metara kvadratna. Samim tim nas čeka jako zahtevna projektna dokumentacija, ali posle nakon toga i zahtevna realizacija samog projekta. Htela bih da napomenem da nakon svega ovoga očekujemo da imamo najlepšu bolnicu u Srbiji i ujedno bi se zahvalila Vladi Republike Srbije koja ulaže u grad Pirot, a samim tim i ulaže u rekonstrukciju opšte bolnice Pirot. Radovi su počeli krajem prošle godine. Očekujemo da ćemo završiti uspešno ovu prvu fazu rekonstrukcije do kraja građevinske sezone. S obzirom da se radi o spoljašnjim radovima, donekle smo uslovljeni vremenskim uslovima, pa može doći malo do nekog pomeranja vremenskog toka, dakle završetka radova, ali za sada se trudimo da svaki ovako lep dan iskoristimo za radove koji se odvijaju spolje.